Meštani Dankova i preko Moravskih sela u opštini Paraćin ovih dana do svojih domova umesto uobičajenim moraju alternativnim putnim pravcima. Razlog su radovi na pripremi za asfaltiranje ulice Majora Gavrilovića na mestu gde je polovinom jula otklonjen veliki kvar u kanalizacionoj mreži. Kako se snalazim, vidite i sami kako se snalazim, nikako nije. Ne možete prođe prašina, ni ovako, ni pešice, nikako. Da, ja živim ovde u Dankovu i ovo stvarno smeta ruglo grada. Mislim, ruglo grada, ovo trebalo pre da se završi. Pa ja uvek siđem i prođem, guram biciklu, zbog, evo, kako da vozim ovde biciklu. Prolazim svakodnevno ovde biciklom, motorom, kolima, kako kad, a snalazim se, meni je to sasvim sve jedno. Ja sam Mišavcu i navikao sam na ovakav put. Kvar na fekalnoj kanalizaciji u ovoj ulici nastao je 11. jula, a radovi na njegovom otklanjanju trajali su 14 dana, kaže direktor javnog preduzeća Vodovod Nebojša Simić. On dodaje da taj problem postoji poslednjih 5 godina, a u ovom preduzeću pokušavali su da ga reše na druge načine. Sanacijom kvara zamenjene su cevi u dužini od 40 metara. Veliki problem je bio zato što u ovom delu ulice, pored fekalne kanalizacije, znači u blizini cevi za fekalnu kanalizaciju, prolazi i cev za kišnu kanalizaciju, kao i cev koja vodi vodu ka preko Moravskim selima, a u ovom delu ulice je bilo i dosta drugih instalacija koje nisu naše, već su to instalacije pošte i tako slično. Više od mesec dana je prošlo od otklanjanja kvara, a ulica još uvek nije asfaltirana. Simić kaže da je sasvim uobičajena praksa da zemljište slegne i da se formira, kako je rekao, asfaltna košuljica. On je zamolio sugrađane za strpljenje, jer će radovi na asfaltiranju dela ulice trajati do kraja nedelje. Čekali smo jednu kišu, dve, da bi sleglo zemljište i sada idemo, znači, tačno se zna kolika treba da bude sabijenost zemljišta, to ćemo i uraditi, merimo sabijenost tog zemljišta, da ne bi se desilo da nam taj rov koji smo mi ovde sada napravili u nekih mesec, dva dana sledećih ponovo slegne i da imamo rupu u kolovozu. Simić je najavio kako će do sredine naredne nedelje Vodovod završiti radove na sređivanju ulica u Striži i Dankovu, kao i jednom delu Vidovdanske ulice, što zapravo znači njihovo vraćanje u prvobitno stanje.